Evo pečenja. Gotovo je. Htela Đurđija da mi da od plećke, ali ja ne htjedoh uzeti. Od buta ti meni daj, reko. Ne slavi se zlatna svadba u Valjevu svaki dan. E, Kato, ako je vama i Andriji zlatna svadba, evo od buta, kuća časti. I nije htjela novce, a? Jok. Veli, još im traju oluci, što si pre 30 godina njenom svekru napravio. Nigde, kaže, nisu popustili. Ko bi rekao da nam ja još uvijek za večeru mogu zaraditi? Red je bio da se neko i tebi oduži. Celom Valjevu si radio upola cene. Da si naplaćivao ko što je trebalo. Sad bi večerali u Grand hotelu. A, teško, Boga mi. Komanda se još pre 2 dana povukla iz Valjeva. Kažu, Ugari samo što nisu. Zaviše Srbiju u crno. Bog ih ubiju. Više nema kuće u Valjevu bez crnog barjaka. Katarina za nas nema brige. Čim dođe, ti odmah kaži da si Mađarica. Neću ja ništa reći. Kako bude svima, tako će i nama. Nego, Kato, molim te, naspi mi jednu čašu crnog vina. Da nazdravim, a? Kakvog crnog vina? Di smeš ti, mator jarac, piti vina? Pa jednu čašu neće mi škoditi, a? Evo, kad si navalio. A da tražiš još koju, i ne pomišljaj. Što je slatko. Kad je ovo ovdašnje ovako slatko, kako li je tek iz Kraljevog vinograda? Čini mi se, kad bi popio malo Kraljevog vina, progledao bi odmah. A kad bi još posle večere zapalio jednu lulu. E to će gospodin da izvine. Vidi ti njega. Daš mu mali prst, on hoće celu ruku. Dobro, da. Dobro. Samo da znaš, Katarina, danas ću sam oprati noge. I to ćeš da izvineš. Praće ti onaj kome je lakše i ko nije čorav. A to sam ja i tačka. No, baba, mnogo si tvrdoglava. Šta bi ja bez tebe? A šta bi? Crko bi. Koji ja bez tebe? Ajde, Kato, ajde, zlato, ajde sa mnom, celer, brati. Ne mogu ti, gospodine, nima sjajne mesečine. Upalit ću 3 fenjera, pratit ću te do celera. U celeru jaka suša, ti si, Kato, moja duša. Thank you.
Vedeli joj papirt? Tri vojnika Magyarska su nam u dvorištu. Inga Varif meg Horvátot. Őt u Cervu. Razumeš šta pričaju? Kao da smo juče iz Banata došli. Traže neki papir. Nem akarod, adj ide nekem. Majd én felolvasom. Ki tudja, mikor jön a horvát. Dobar dan. Jadnik, čita sa papíra. Ne zna šta govori. Pa pitaj šta hoće. Prekrati muke i nama i njima. Ne znam, hoću li znati. 50 godina nisam progovorila. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo smešteni ovde. Mondjátok, gyerekek, mi járatban vagytok? Akkor beszél magyarul. Hogy felejthetném el az anyanyelvemet? Istenem, már azt hittük, ebben a városban senki sem ért meg minket. Rajtam kívül nem is fog. Jó, Kato, kako pričeš magyarski, kao da smo juče došli. Tudja, a parancsnokság a maguk házába helyezett minket. Mi hármunkat és horvát főhadnagyot. A főhadnagy tud szerbül, hát gondoltuk, megvárjuk, hogy ő mondja el maguknak. Šta kažu? Kažu da su kod nas smešteni. Njih trojica i neki poručnik, horvat. Recim, da poručnik može da uđe, a oni će morati u šupu. Ne morate to privoditi. Tako je bilo planirano. Dobroveče. Ja sam poručnik Ivan Horvat. Ja sam Milošev Andrija, a ovo je moja žena, Katarina. Od prije dva sata Valjevo je pod komandom vojske Carevine Austro-Ugarske. Ja i ova tri vojnika smo smješteni u vašu kuću. I meni nije prijatno, no to je naređenje. Ako nemamo izbora, neka tako bude. O kom, bravo? Értettem, főhadnagy úr. Meni i moje babi je danas zlatna svadba. Prekinuli ste nam večeru. Onda ću ja noće spavati u šupi. Ne bih vam želio remetiti slavlje. Smjestit ću se izjutro u sobu. Sretan vam jubilej i laka noć. Fin neki oficir. Slovenska duša. Preće biti da je bečka škola. Ti, baba, crkla bi da nije tvoja posljednja. Thank you.
Tessék, gyerekek, mindenkinek egy szelet. Köszönjük, Katu néni. Senki sem csinálna nekünk ilyen rétest. Sütök én, amikor hoztok lisztet. Deda, hogy esti jedno párcse makovnyacse? Jak. Tessék, a mákot meg kell fizetni, hogy a törődésről ne is beszéljünk. Tudja, Katu néni, a 3 hét alatt csak maga volt rendes velünk. Köszönöm, gyerekek. És vigyázzatok magatokra. A pet strudla za mađarčiće. A šta bi drugo? Plaćaju mi u krunama. Šta ću ja sa njihovim krunama? Dinare ti njima traži. Srbija je ovo. Mogu oni nama ime ulice 100 puta promeniti, ali zemlju ne mogu. Sve i da hoće. Nisu ta deca ništa kriva. Briga njih je da li nam je ulica Karađorđeva ili Keveševo. Njima je ovde mrsko pa mrsko. Dobro vam jutro. Dobro jutro, poručiče. Jutro ste nešto okasnili. Kafa se ohladila. Da. Sinuć sam dokasno bio u komandi. Pa, poručiče, kakva je situacija na frontu, ako nije tajna? Pa, tako. Kako za koga? Mislim, hoćete li nam još dugo biti podstanar? Pusti čoveka na miru. Pa ne odlučuje on o tome. A ne mari, majko. A zna djeda, ja nisam ovdje dragovoljna. A što da vam kažem? Srbijanci su se malo konsolidirali, no sumnjam da se mogu povratiti. Ne podcjenjujte srpskog vojnika, poručniče. Kak? Kak ga mogu podcjenjivat kad su nas na ceru isprašili kao malu djecu? A krvavo bilo, a? Ništa krvavije nisam vidio. Ali mogu vam reći da su najveći utisak na mene ostavili Srbi iz naše vojske. Ja? A zašto? U jednom trenutku. Čvrsto smo zauzeli položaje i mi i Srbijanci. Od rova do rova nije bilo 50 metara. I u jednom trenutku vaši Srbijanci počeše vikat, predajte se. A naši Srbi im odgovoriše, nećemo se predat, Srbi se nikad ne predaju. Gospode Bože, šta nas nađe? Ne, nemojte se ljutiti, ali vi ste načisto lud narod. Ko u 3 godine 3 puta ratuje, ne može biti normalan. Baba, opet se mešaš u politiku. Šta je bilo, bilo je, nazad se ne može. Je li tako? Naprijed. Fihad nagyúr, sürgősen jelentkezzen a parancsnokságon Tamás ezredesnél. A szerb hadsereg ellentámadást indított. Megyek. Értettem, főhadnagy úr. Nažalost, kávu ne mogu dovršit. Moram se hitno javiti komandu. Epa, naređenje. Je li kato? Šta reče onaj mali? Kaže da je srpska vojska u kontraofanzivi. Jel? Izgleda će ovi naši opet da ih spraša. Boga mi, Kata ima danas da im presedne tva štrudla. I oni su nečija deca, Andrija. Ajde, brže, bolje, pali kandilo, pa da se pomolimo. Thank you.
Naredniče, ti si izgleda nešto na pluća navukao, a? A nikako da stignem dotidem kod doktora. Sve mi nešto preči. Popi, popi. Tati je rakija lek. O, jaka. Valjevka. 21 grad. Kod mene u kraju ne peku ovako jako. Pa... Radojice, sine, sivi tić, Obilić, odakle si ti? Iz Stojnika Kosmajskog. A jel? Od Milinkovića. Ranije služio u Šumadijskoj diviziji. Pred ovaj rat me prekomandovaše u drugu Dunavsku. E pa, Kosmajac, dobro ti nama došao. Hvala, Čale. Nego, gdje mogu da ostavim prtljak? Evo, izvolite, ovuda. Ovo će biti vaša soba. Čistiju sobu u Valjevu nećete naći. Ješ čista svaka čast. Pa, kad je bila dobra švapskom oficiru, bit će i našim gospodinu. Bez brige, Čale. Mile! Izvolite, gosnarodniče. Unesi moje stvari i pomozi staroj da namesti sobu. Razumem, gosnarodniče. Zar u blatnjavim opancima? Gde ćeš? Gde si pošao, sunce ti jebe? Izvoj opanke! Izvinjavam se, gosnarodniče. Staroj da se izviniš, a ne meni. Nego, stari, koliko će meni da izađe ova soba? Ništa. Kako bre ništa? Pa nije u redu da ti ne uzmeš neki dinar. Kad ja kažem da je ništa, onda je ništa. Samo babi o tome ni reči, znaš. Dobro, stari, dobro. Samo da znaš da nisi u pravu. A kad baba i ja nismo mogli da imamo dece, da damo sina da brani otačbinu, onda od otačbine ne moramo ni uzeti. Složio si ti dosta, sve sam ja čuo. Što si čuo? Nema oluka u Valjevu u zadnjih 40 godina da ga ti nisi udario. Čak si i crkve komplet pokrivo pa nisi teo da naplatiš. Narod ko narod. Voli da ga preuveličava, znaš. Samo znaš, ja sam od ovog zanata lepo proživao i kuću sagradio. Poštenu penziju stekao, samo moja baba misli da je moglo bolje. Opasna ti baba, znaš? Mađarska krv, besna, ali vredna. Koje su lenje, te su mlake, ne vrede ništa. Ali ja sam to prekrstio, čisto prešli ovamo. Da nije bilo ovi njevi, mislio bi da je mađarski sasvim zaboravio. A šta ti opet pripovedaš, gospodinu? Gosnarodniče, spremna vam je soba. Aha. Majko, se ovaj mangup izvinio? Izvinio se ljudski. Koliko puta? 3 puta. Tako je, milo je, tako je, 3 puta. Zato što? 3 puta Bog pomaže, gosnarodniče. Spavat ćeš u šupi, mangupe. Do daljeg voljno. Razumem, gosnarodniče. Dobar mi je ovaj, Miloje. Samo se ponekad malo zaboravi. Spremili smo vam postelju.
Ni kralj Petar neće noćas lepše spavati. Vitinju, šta ti mešaš kralja Petra? Ostavi se ti njega. Kralj je kralj. Ima i tamo peć, pa nek se greje. Samo nek pazi da digod vatra ne uvati. Hvala, majko. Ali ja sam navikao da spavam u ledari. Kažu, čovjek se bolje odmori i lepše naspava. E, baba žvako, srpski je to vojnik, ne možeš ti njega da muštraš. Kad on naredi, tako ima da bude i gotovo. A ti gledaj sva posla. Ajde tamo, kuvaj peri gospodina kafom da ponudiš i ajde, ajde, sipajmo jednu rakiju. A dobro kad ste navali, što kaže Miloje. Tri put Bog pomaže. Ajde, živjeli. Živjeli, živjeli. Da mi zapalimo po jednu, a? Hvala, gospodine. Ali evo, već 20 godina kako mi je ova otela Lulu. Za tvoje dobro, Ćale. Slušajte ga. Mesto da mi kaže hvala, očoravio bi 10 godina ranije, ako će odud, nego i vi da ostavite taj otrov. Razbolet ćete se načisto. Od ladnoće sam ja navuko. Čujem da su vam i Austrijanci dolazili u ove 3 nedelje njihove vlade. Bilo ih je. Odno ih njihov Franja u đavola. Kao sad proklinje Franju. A da samo znate, gospodine, kako ih je služila, sve na prstima skakutala. Bio tu neki poručnik Horvat u istoj sobi. Fin čovjek, gospodin Zagrepčanin. A s njim u šupi bila još 3 vojnika, Mađarčića. O, da samo znate kako je s njima mađarala. Uvati neka fajta prokleta. Ja moram svakoga slušati. Rat je to. Oficiri, vojska, sila. Pa šta je tebi falilo? Aj, to što kažeš. Nikad, Boga mi, tolke štrudle nisi mesila. Samo znaš, ja nekako nisam bio pri apetitu. Ako gospodin želi, ja ću i njima mesiti. Ako ne voleš trudlu, znam ja i gibanicu. Samo nek donesu brašna iz menaže. Donećemo mi brašna. Donećemo i sira i masti ako treba. Samo ne morate vi da se mučite. Ima vojska dovoljno. Kad ne mogu da jedem Zorkino, neću ni vas da maltretiram. Zorka, ti je gospođa, eh? Jes. 3 godine, kako smo venčani. Dece imate, eh? Ćerku Nataliju. 12. godište. Ma imao bi ja još jedno. Nego nikako da vežem godinu dana bez rata. Ovako, mlaci. mlaca. Ako se vratim, ima da napravim sina Čedomira. Da kako možete znati da će biti sin? Posle rata se, majko, rađaju samo muška deca. Šta ga ja znam, tako pravilo neko velje. Čedomir kažeš, a? A, Čedomir. Čedomir. Čedomira. Da nikad ne ratuje. Ako sam ja morao u 3 rata, da ne mora on. Lepo, Boga mi. Nego, slušaj, da mi sad onako na te lane ispričaš. Boga ti, kako je bilo na Kolubari? Ama pusti čoveka, ko da on nema pametnijega posla nego tebi matorom da priča kako je bilo. Horvata sam morao slušati. A Radojcu hoću. Ako ti nećeš, niko te ne tera. Pristavit ću ručak. Dosta je meni rata i politike. E, tako. A sad, kazuj. Ma, nema tu šta da se priča. Ono, bilo čupavo, nije da nije. Vojska u rasulu, povlačimo se. Bežanija, ni znamo gdje, ni znamo zašto.
sve dok Mišića nisu postavili na čelo prve armije. A znaš li zašto? Znaš li zašto su Mišića postavili? Pa Bojović se razboleo. Ma jok bre, kakvi? Kažu Mišić je to najbolje da sredi. Naviko da jebe Nemce. Jes lud naš narod, šta sve neće smisliti. Ono, žena njemu je švabica. A Luiza, je li? Jes, Luiza, Luiza. E pa, srete nas Mišić, jedan dan, onako pokisle, zaustavi kolonu. Mi se postrojismo, a on će ti ljutito. Dečite, gde ste pošli? Povlačite se, bežite, jel? A od koga bežite? Od Švabe? Od najgoreg vojnika u Evropi? Ajde, dosta je bilo, nema više povlačenja. Ulogorite se tu i čekajte dalje naređenje. Posle dva dana popesmo se na Suobor i tamo zauzesmo položaj. I sad treba da se bijemo, razumeš? A o moral nikakav. Nikom bre nije do života, a kamoli do jurišanja na Švabe. Poče artiljerija, ništa. Švabe ukopane. Poče puškaranje, opet ništa. Ni mogado smo ni metar napred, e. Pa dobro, kako ste onda njih najurili? U jednom momentu presade pucnjava. Odje da rece svi učutaš. Šta je sad, sunce ti poljubim, šta je sad? Kad ono, naš čiča Pera ušao u rov i uzeo pušku. Kralj! Kralj, kralj! Pa kaže, deco, sinovi, vi ste zakletvu položili meni i otačbini. Ja vas mog dela zakletve razrešavam. Ko hoće, slobodan je ide kući. Ko neće, nek ostane ovde sa mnom da se bori za otačbinu. Da je zajedno odbranimo ili da poginemo. Ima li ko da hoće kući? Tajac! Još jednom pitam. Ima li ko da hoće kući? Natera vojsci suze na oči, pa uze pušku da udari po nezu. A vojska škripi zubima, pa ne može da dočeka komandu. Dok u jednom momentu neki desetar do mene ne vikne juriš. Desetar komando juriš? Pa čekalo se mre da vikne bilo ko, e. Prolomi se Suoborom. Ura! Oj, rode. Joj, to kad čuješ, ej. Pa sledi ti se krv u žilama. Kako sam jurišo, e. Pa mislio sam da se do Beča neću zaustaviti. E, pa, zato je kralj kralj. Ne može svako za jedan minut da obrne situaciju na frontu. Samo nek je on nama živ i zdrav. Jel ja, njihovi mnogo izginu. Pa pada smo neko snoplje i mi i oni. Pa znamo, ko više? Oni ne, normalno da su oni. Pa tako i treba, nego šta. Samo smo ih zarobili 42.000. E, moj Obilić. E, moj Obilić. E, moj Obilić, ja i ovako čorav vidim da će se ti meni kasno razboliti. E, moj Obilić. Ajde, stavi ovu oblogu, pa da te ušuškam. Ne treba, bolje mi. Stavljaj kad govorim. Vidi ti njega,
Što smo te mi pazili mjesec dana, ako će ti se bolest povratiti? Posle će reći u komandi, nije ga ona Mađarica htjela liječiti. Neće, majko. Dobro ste vi o meni brinuli. Spasli ste me. Ne znam kako da vam zahvalim. Ništa ne treba. A tu nije ni Tumban. Koli je sad? Majka, ova dvojica za vas pita. Jura, kako tu nini? Čukalo, kako tu nini? I šta da uzat mene teke djereke im? I ja tek ne hoću terati tek. Izvinite, gospodine, ali za njima moram na mađarskom. Oni su mi bivši podstanari. Ne smetaju oni meni. Milove, zatvoraj ta vrata, sunce ti kalajsom. Izvinjavam se, gospodine rednice. Ajde, izvinjavaj se, ajde bolje. Sviko šem voljum git, gyerekeim. Mivel kínálhatlak meg benneteket? Semmivel. Csak azért jöttünk, hogy lássuk. És hogy kedves magyar szót halljunk. Más nem is kell. Akad egy kis kenyér. Nektek tettem félre. Nem kenyérre vagyunk mi éhesek, Katu néni. A mieinkre éhezünk, szomjazunk. Nehéz idegenben, főleg raboskodni. Ej, ha most orozsmán lennék. A kéményemből kaparnám össze a kormot, és abból gyúrnék kenyeret. Nem fúj a szél, nem forog a norozsmai szélmalom. A malomban fogadtál. Megsegít az Isten, véget ér a ti szenvedésetek is. De hol van az a harmadik? Hogy sívják? Tomi, ott maradt Kolubarán. Isten nyugossza. Mi is így végezzük majd, távol a mieinktől. Ezért untatjuk itt magát. Itt legalább kipanaszkodhatjuk magunkat is. Beszélhetünk az otthonunkról. Nem fúj a szél, nem forog a dorozsmai. Hogyan segítsek rajtatok, gyerekeim, amikor magam is rab vagyok, akárcsak ti. 50 éve nem láttam sem a Dunát, sem a Szávát, sem az én drága torontálvásárhelyemet. Testestül, lelkestül az övék vagyok, azt hittem. Amíg nem jöttetek ti, szép, erős, vidám fiaim, visszahoztátok a fiatalságomat. Egyszerre nehéz lett itt minden. Ez a föld, a ház, az öregem. És még a tisztjüket is ápolnom kell. Az kergetett benneteket, gyermekeim. Nekem meg betegséget hozott a házamba. Ne mondja ezt, Katu néni, kergetett, mert a sajátját védte. Ami az övék, maradjon is az övék. Úgy is kell. Én meg csak mennék vissza az enyémekhez. Ők is magához tartoznak. Nem. Nem, most már látom. Csak legyen vége a háborúnak. Eladom a részemet ebből a házból, és irány Magyarország. Nincs szebb ország a miénknél. Ha a föld Isten kalapja volna, a mi hazánk lenne rajta a virágcsokor. Hanem eljárt az idő, drága gyerekeim. Búcsúzzunk még, mielőtt az öreg hazaér. És szidjelj az öreg szerb, amiért ide járunk magához. A múltkor a sarkon találkoztunk, fölismerte a hangunkat, és kiabálni kezdett valamit. Bocsásson meg, ha miattunk szidja. Mit lehet tenni? Amíg a tiejétek itt voltak, a mák szemnél is kisebb volt. Ki sem dugta az orrát a házból. Most meg így vakon sétál a városban, csak hogy hallja emezek dicsekvését. De megsegít a jó Isten. Lesz ez még másképpen is. Isten vele, Katu néni. Viszontlátásra, néném. Aztán gyertek el máskor is. Csak csöndesen, és ne túl gyakran. Tudjátok, milyenek ezek.
Šta će jadna deca? Robuju. A živeli su ovde kod nas u šupi ono 20 dana. Da su ostali svoje kući, ne bi robovali. Znam. Ne bi ni ja da sam ostala tamo. Uneli su vam blatu? Neka su. Ja ću za njima počistiti. Nije meni teško. Šta me snađe? Šta me snađe? Opet mi se mađarski adrapovci svuncu po kući. Kato! Kato! Ovde sam. Šta je s tobom, ženo? Si pošašavila, si sišla s uma. Koji je đavo ušao tebe pod starost? Ovde si vek provela. Mojim hlebom si hranila od ovog naroda. Kuću stekla, dočekala čestitu starost, a tako se ponašaš. I spomenik na našem groblju ti je gotov. Čuješ li me, Kato? Čujem, čujem. Neprijatelj mog naroda je i moj neprijatelj. A kad je moj, onda i tvoj. Ne dam ja bre da se na moj obraz pljuje. Jesam ja bogat ko točku, ali mogu ja obrnuti drugi kraj. Čuješ li me? Čuješ li Kato? Nemoj da se ljuti, Čale. Hajde, ništa strašno, Boga. Gospodine, ja se u vaš brak ne mešam. Nemojte se vi mešati ni u moj brak. I ne znam što to naši puštaju da se smucaju po sokacima. Bolje bi bilo te bitange pošalju u logor, na rad. Da smo koji oni, tako bi i bilo. Nego nismo. Mi smo mekari ko lebac. Da nismo mi tako meki, ne bi se meni ova bruka dešavala. I bolje što smo taki, negda i vešamo. Ne ume ovaj narod da mrzi me. Hej, kad se setim kad smo ušli u Valjevo, kako se veselje napravilo. A oni, nijedno 10 Švaba zarobljenika, stoje pred pekarom sa strane i gledaju. U početku malo uplašeni. Onda i narod poče nuditi rakijom i pečenjem. Sviraju cigani, a oni počeše da cupkaju. I svi viču, Slivović, gut, gut. A onda major Ivković priđe kod cigana i kaže, jeste vi naučili za ovih 20 dana da svirate neku švapsku pesmu? Samo valcer, gospodin majore. E onda sviraj valcer, da i Švabe slave našu pobedu. Nisu valjda svirali. Nego šta? Major izvede onu desetinu na trg. Aha. I naredi im da igraju valcer. Mi stojimo sa strane, gledamo. Igraju Švabe, majke im ga, mami Lina gledati. A kad završiše, narod sade da im aplaudira. A njima milo. Još im naši guraju rakiju, tapšu i po ramenu. Jedan čak i viknu, živela Srbija. Nemac! Taj. Onda cigani udare kolo. Joj, rode, kad se uvatismo da igramo. Cijelo Valjevo i sva vojska. Svira ciga pola sata, ne smije da stane. Pa Moravac, pa Užičko. Pa ga prelomi na Vlaško, pa onda na kraju Kolubara i sitna Šumadija. Igraju ljudi, nestaju na zemlju. 1000 duša, svi ko jedan. A Švabe? Stoje. Zinuli. E da vidite, majke vam ga, kako Srbi igraju. Lepa priča, Boga mi. Nego Kato, čuli ti ovo, a? Čula sam. Bi se zapalila kandilom? Praznik je. Evo, odmah. Zaboravila bi ti, zaboravila. Thank you.
Jeli, se baba prekrstila? Jeste, čale, jeste. Naški ili na traški? Naški. Ne dajte da ovi zlotvori ponovo dođu. Budu li opet došli, nema meni života s njom. Načisto će zastraniti. Boga mi ćemo teško. Odno nam je tifus više vojske nego cer i kolubara zajedno. Pa hoćemo li izdržati? Ako Bugari ne uđu u rat, inače preko Drine nema tica deda da proleti. Neće valjda majkujem. Da će Bog, pa neće smeti zbog Rusije. Inače bi nam se rado svetili za Bregalnicu. Pomozi Bože. Pomozi. Azért jöttünk, hogy elbúcsúzzunk. És mi lesz veletek, gyerekek? Tudjátok-e már? Semmit sem mondanak nekünk. Adja Isten, hogy kicseréljenek bennünket. Kicserélnek, biztosan. Kicserélnek. Nem olyan gonoszak. Nem is tudom, Katu néni. Most úgy látszik, a mieink visszajönnek. Lehet attól félnek, hogy ismét fegyvert fogunk. Megsegít az Isten. Fogok én még rétes sütni nektek. Most itt van... Pite, az útra. Lehet, hogy sokat gyalogoltok majd. Köszönjük. Isten vele. Isten veled. Talán most utoljára beszélünk valakivel magyarul. Soha nem felejtjük el Katu néninket. Maga nélkül nem bírtuk volna ki. Én sem nélkületek, gyerekek. Visszaadtátok az erőme, fiaim. Isten vele. Isten veled. Чем ли это? Опять маджарско чатроне? У моей сербской православной кучи? Меньетек, меньетек, дерекек, не törődjetek vele. Катерина! Овде сам, не вичи. Шта сам я тебе говорю? Шта сам я тебе говорю? Ти сам я тебе луда бабо рекла да ми не доводи с тем приятелем в кучи. Oj, tako da se dereš, skupiš se sve! Ja? Još ćeš ti na mene rikati! Gde si? Gde si ti? Luda babo! Smiri se! Smiri se, čak, smiri se! Ubićeš se ako dolaziš napolje, ubićeš se! Ajde, majte! Miloj! Miloj! Jeste li vidjeli vi ovo čudo, gospodine? Ne mogu leđa da okrenem, a da mi se u kući ne mađara. Guju sam gaje u nedrima i aj, Srbija! Ajde, smiri se, čale, ništa nije strašno, ajde! Izvolite, gostonarodniče. Pospremiš ovaj nered, ko što je bilo. Razumem, gostonarodniče. A odakle ti, sinko? Iz Kladova. Kladova? To beše na Dunavu, jel? Jes. Od Nikolića familije. Al nas ne pamte po prezimenu. Zovu nas Borini. U, Borini? Da. Moj deda Bora je bio najčuveniji pecaroš od Smedereva do Negotine. Pričalo se da je izvuko soma od 70 kila. U bogati, pa to nije som, to je neman. Pre rata smo i kavijar pravili. On se od pecaljke ne odvaja. Jedno jutro, dol na rzavu,
7 kila pastrmke ulovio. 7,5 gospodine. Svaka čast Obiliću. Ma kakav Obilić, Čale? Da mu daju pušku, taj ne bi znao na koju stranu da okrene. Šta će, tako ti je to. Neko ti je rođen za pucaljku, a neko za pecaljku. Da ne poveruje živ čovjek. Da takav svotanko može toliko ribe da napeca. A nemojte tako, gosnaredniče. E šta nemojte, nemojte. Evo, kreni se oko sebe. Pogledaj oko sebe. Jel vidiš? Jel vidiš? A vidim, vidim. Pa šta je bilo? Ma usvinio celu sobu. Zaboravio opanke, dizuje gospodin kavijar. Tako, neka to će Kata pospremiti. Nema njemu pomoći. Aj, krpu šaki! To rođeno u čamcu na Dunavcu, pa ne zna da ni vrata da zatvori, ni opanke dizuje. Ajmo. Jadan sam ti ja, domaćin, kad meni srpski vojnik mora da čisti pod, a tuđin mi se šeta ko gospodin. E, moj gospodine, tumbe se sve okrenulo ove kuće kako su oni došli. Za manje od godinu dana moja žena poče pljuvati na prethodnih pola veka. Svako malo šuruje s neprijateljem. Dosta se ja to trpeo. Probudilo se u njoj ono davnašnje. Šta ćeš? Krv nije voda. Ne znam. Ne znam. Ne razumem. Mora da njoj fali nešto u toj njenoj tintari. A znate kakva je bila? Mustra od žene. Nikada među nama nije došlo do reči ko što to biva. Nikada. A što se tiče zakona i srpskih običaja, o, sačuvaj Bože, to je bila prava, pravcata Srpkinja. Ne prečanka, nego ko ove ovdašnje. Sve to ona sama primila. I za post, i za zadušnice, i kad je slava i Božić, sve to on umela sama spremati. Sama. Po sve ovim srpskim običajima. A sad, da nisam jednom nogom u grobu, motkom bi ja to lečio. Njoj je milo što je u njihovom društvu, jer se seća detinjstva. Hajde, neće niko da uzme za zlo što je baba podetinjila. Stari ste vi ljudi za politiku. A nije to što se ona pomađarila, nego nehaja više za mene. Nikad ja ovako ko slepac nisam išao. Nedoliko je to. Blag razgovor treba čovjeku pred umiranje, je li tako? Morat ćete da se čuvate. Bugari su ušli u rat. Mi se povlačimo koliko danas. Njihovi će se ponovo vratiti. A Rusi? A Francuzi? Ne dajte da robujemo. Ko će izdržati kad se ovi njeni opet vrate? Ne boj se za to, Ćale. Neće ona da pljune tek tako na 50 godina svog života. A nije ona tako luda kao što ti misliš. Star je čovjek kao dete. A od dece nema surovije sorte. Nego, sine, ako bi ja s vama krenuo u povlačenje. Ne bi ti izdržao, Ćale. Ko zna koliko će nas da gone Švabe i Bugari. Idem da prilegnem. Makar ću umreti u svojoj kući. Zbogom, sine.
Spoko. Zbogom, ćale. Jel gotovo to, gosne kavijar? Gotovo, gosne naredniče. Stvari su ti u mojoj sobi spakovane, uzmi ih, nosi u komandu i čekaj mi. Razumem, gosne naredniče. Onda, majka, odo ja. Platio bi za ovo 10 mjeseci stanovanja. Nema smisla da sam stanovao u džabu. Platite njemu, ako on hoće da primi. Ma on neće ni da čuje, ali uzmite vi, molim vas. Ne, hvala. Ni vaše nije potrebno. A dobro. Onda doviđenja. Šta gledaš? Nosi to u komandu. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, miképp a mennyben, az utában. A gospođa, promijenila se. Ranije nije bila ovakva. Gospodine, meni ništa nije jasno. Vidite, Valjevo, nema kuće koja nije zavijena u crno. A ona tako, s okupatorom. Izvinite što moram tako da kažem, ali vi ste... Okupatorska vojska, tako? Ja ovaj rat nisam želio. Znam da niste. Vi ste dobar čovjek, slovenska duša, što bi se reklo. Onda će moja baba tako šuruje sa neprijateljem. Da mi je to neko rekao pre godine i po dana, ja bih mu rekao da je lud. A šta njoj treba da mesi štrudle za vašu komandu? A od čega biste živjeli? Da. Kao i svi, kako svima, tako i nama. Da. Zar na patnji ovoga naroda zarađivati? Ne znam, gospodine, ne znam ja koliko ću ja ovako izdržati. A, izdržat ćete vi, stari. Srbi su žilav narod. A kada se vaši vrate, o srce će vam biti puno. Ko zna kad će to biti? Nikad. Nikad ovo neće biti Ugarska.
A i na Bečkom dvoru to znaju. No, rat je. Rat je, kada počnu pregovori, valja imati što bolju poziciju. To je cijela filozofija. Teška je to filozofija za mene. Nego, Ivane, sine, da te nešto pitam. Imaš ti meni da daš na zajam nekoliko kruna? Za piće da mi se nađe. Vrlo rado, stari. Vrlo rado, no, ako vas gospođa pita... Niste ih dobili od mene, ja. Ja s tim ne želim imat ništa. Hvala ti puno. A za babu ne brini. Naprijed. Főhadnagyúr, a parancsnokságról küldtek. Át kell vennem Katarina asszonytól a süteményeket. Te vagy az, fiam? Jó estét. Tamás ezredes küldött. Jó van, jól. Ülj le. Már kész is van az ezredesnek. Eholni? 20 korona lesz. Tessék. Üdvözöld az ezredest, és kívánj áldott húsvétot a nevem. Feltétlenül, Kató néni. Maga meg vigyázzon az öregre. Leissza magát a kocsmában, aztán mindenféléket beszél. Vigyázok rá, vigyázok. Köszönöm. Magának is kellemes húsvétot. Da se nije prevario, pa dao neku krunu više. Više nego tvoje geđe. Da mene nema, crko bi ti od gladi i zime. Pitaću ja tebe šta ćeš ti s tim tvojim prljavim krunama, kad se naši vrate. Nisu naši, nego tvoji. Samo ti čekaj njih. Hvala Bogu što su ovo fini ljudi, pa zbog mene tebe trpe. Inače, ode ti u lager. Neka me vode, ako im ovako čarav smetam. Prodat ću ja kuću, pa ću tamo u lageru među našima bolje živjeti nego ovdje s tobom. A za kuću to ćeš da izviniš. Kuća je moja kao i tvoja. Nije ovo više Srbija. Nego Austrija. Tamo žena nije prčija. Od sad ćeš ti meni polagati račune. Nemam ja nikakvih računa za polaganje. Otkud ti onda pare za kafanu? Kakvu kafanu? Gde si to uzajmio pa na piće trošiš? Još onako pijan laješ. Da mi crniš obraz pred ovim svetom. Ti ću ja u kafanu ovako, matori čora, vlade, bogati. Dosta si ti skrivao od mene. Ko zna na šta trošio? Na piće, na cigane. Ja bila glupa, kad se uvek čutala. E, nećeš više. Mora da ste mu vi, gospodine, pozajmili. Nisam. Ma vjerujte. Znam ja njega, ali ga vi ne poznajete. Pseto racko. Ko pseto? Ti si pseto. Nećeš ti mene u mojoj kući psetom nazivati? Mater za zaznako! Mirite se, starci! A što je s vama? Moram li ja zavoditi red u ovoj kući? Šta sam bio od mene? Dobro je meni rekla moja pokojna tetka Veronika. Koticam, koticam, ne menj rác hoz feleségül. Én is egy ráccal éltem. A rác láncon tartja az asszonyt, mint a kutyát. Eto! Ott kako me odvukao kod bradatoga popa.
Nisam više ni glave digla. A što je s vama, gospođo? A vi kao da niste 50 godina jeli jedan kruh. Jeli. Min to borom ustamo zigat. Para i sveta ne videla. A gospodinu široko polje. Sve po vašarima za cigančurama. Misliš ti da ja ne znam? Sve znam. I neću više da budem racka luda. Neću! Ne moraš, Kato. Nego deder, lavor i bokal da operem noge pre nego što legnem. Uzmi sam. Ako si ćorav, nisi bogalj. Dosta sam ja tebe služila. Dobro, Kato. U redu. Ne moraš, sam ću. A vama poručiše. Srećan Uskrs. Hvala, stari. Već ne idete u komandu. Ostanite kod mene na večeri. Ja šunku za naš Uskrs spremam. Hvala. Hvala na pozivu, ali ipak mislim da ću na večer izaći. Biva. Napokon je bio mir u kući kakav takav. Ja sam skužio da se nećete više svađati, no vi se opet želite tući ko mala djeca. Gospodine poručniče, ko vam je dopustio da otključate vrata? Gospođo Katarina, ovo nije ni zatvor, niti logor, ovo je Andrijin dom, koliko i vaš. Niko ovdje nikog neće zaključavati. Gospodine, dozvolite da vam objasnim. Objasni mu. On je Hrvat. Sigurno ćete razumeti. Ko će ako neće on? A što ti me želite reći? Svi ste vi isti. Samo se drugačije krstite. Rado bi nož u mađarska leđa zarili. I jedni i drugi. Gospođo, ja domovini časno služim. Služite? Nisam ja ni glupa, ni čorava. Malo. Kad pozajmljujete novce ovom, hrabrite ga kako će se Srbi vratiti. Sve ja znam. A pukovnik Tamaš je moj prijatelj. Češat ćete se kad on dozna kakvi se razgovori vode pod ovim krovom. Gospodine, dozvolite da vam objasnim. Danas je Aranđelov dan. Moja krsna slava, samo sam je zamolio da kandilo pred ikonom upali, valja se, a ona, kao da sam je prstom u oko probio, razbesnela se i skinula ikonu sa zida i bacila je u peć, gospodine. Isuse. A onda me gospodine gurnula u sobu i zaključala. Sad jedan, ja ovdje vičem i molim da me pusti. Čuo je poručnik kako moliš. Kućkom nazivaš me i štapom pretiš. Stara, što je s vama? Ja
paganske običaje više neću tolerisati pod ovim krovom. 50 godina ti nisu bili paganski, jeli? 50 godina sam bila slepa na očima. Slepa sam i sada, kad dopuštam da me kućkom nazivaš. Ne poštuješ hleb kojim te hranim. Carski je to lebac, nije Petrov seljački. Gospodine, vi ste njihov oficir, ali evo ja se pred vama kunem da ću izići napolje i vikaću dok ne onemim. Živeo kralj Petar! Živeo kralj Petar! Pa nek me streljaju odmah, ako hoće. Idi, evo, izvoli! Bar da hoće da te strpaju u ludnicu, gdje ti je i mjesto. Od tebe da odahnem. Idi, idi! Car Franc Jozef je danas preminuo. Eto, to sam htio reći. No, od vas se ne može doći do riječi. Ti si danas palila ikonu svetog arhangela Mihajla Duševadnika. Eto! Se smeješ, Jarče matori. Probijen bugarski front. Eto naših za 3 dana. Čudno mi čuda bugarski front. Vidjet ću te kako ćeš se smejati kad tvoji naiđu na silu, pa im se o glavu obije busanje u grudi. Da, kad naiđu na čuvenu mađarsku armiju, bit će bešte noge, usreću vas, ali na mađarskom. Pregazit će ih naši obilići, ma neće stići čestito ni da se zadiš. Vražju mater, ti i tvoji obilići! A kad se vrate, sve te tvoje bezvredne krune ću da pretvorim u čestit novac, znaš, pa ću da kupim 3 put veću ikonu svetoga Aranđela, pa ikonu svetoga Save, svetoga Nikole, svetoga Jovana, krstitelja svete Petke i Andreja Prvozvanog, krsne slave kralja Petra. A svetoga Đorđa ću posebno da naručim. Znaš, sveti Đorđe, onaj što probiva aždaju. Sveti Đorđe će da bude likom Živoj Mišić. Aš da ja, Oskar Počerek. Nećeš ti to dočekati. Ja ću te ubiti ako već vlasti neće. Ovu prčiju prodati. Pa u Banat, mojima. Što ne mogu podneti sa sobom, to ću spaliti da ne razvlače valjevske barabe. Preti, ludo matora, ali još ćeš se ti krstiti sa 3 prsta. Nikad. Kome Bog uzme pamet, tome se i ne može suditi. Ja ću naći puno valjevo svjedoka, da si ti obična budala. Da,
Neće tebi Srbi ništa. Srbi su plemenit narod, a meni će verovati. Da, ja ću te spasti, ako se opametiš. Opametila žuta zemlja i tebe i sve tvoje Srbe. Ne treba me tvoja odbrana i njihova milost. Možda, smirite se! Ne mari ništa. Ne boli mene ništa. Samo kad se moji vraćaju. Gospodine, da li je istina da se radci vraćaju? I da će već za koji dan biti ovdje? Da. Rat je izgubljen. Evo, mi smo već spremni za evakuaciju. Jel sad čuješ, luda matera? Gospodine, da li bih ja mogla poći sa vama? A kuda? U moje selo, u Banat. Da stara, šta je s vama? A zar vi stvarno mislite da ćete nakon 50 i kusur godina tamo naći nekog vašeg? A zar ćete ostaviti svoju kuću ovdje? Idem. Pa makar prosila po Banatu. Stara, a Srbi će sad i onama. Kako su pošli do Beča se neće zaustaviti? Realno, do Mitrovdana ulazim u Beč, a onda kut koji, mili moj. Mitrovdanak, hajdučki rastarak. I ja ću ostati Srbe da dočekam. Oni će sad i u moj kraj. A bolje s njima kao gospodin, nego li sramno ispred njih kao tučeni neprijatelj. Gospodine, ostanite vi slobodno ovdje, ja ću lično garantovati za vas da ste bili čestiti prema ovom narodu. Govorila sam ja da ste vi isto. Reći ću Tamašu šta spremate, dok još nije kasno. Odveć je kasno. Pukovnik Tamaš je evakuiran. Kasno je. Da. Da. Za bilo šta je i suviše kasno. Stari, brzo! Evo dolaze vaši. Ne dam ja da to prođe bez mene. Pričaj, šta se događa? Da, evo, konjica je već ušla, uskoro ću marširati i pešadija. O, sve pare na ovom svetu bi dao kad bi sad mogao da progledam makar 5 minuta. Pa stari, sretno vam oslobođenje. E, hvala ti, Ivane sin. Ostani ti tu, neće tebi niko ništa. Baba, ajde dođi da vidi stigli obilici, baba. Stigli obilici! Nemoj se, izađi. Ajde, ne, izađi. Oslobođenje, Kato, izađi, matora, živet ćemo opet kao nekada. Šta je ovo? Kato, šta je ovo? Katice, šta ovo bi? Šta učini ženo? Kato! Kato, siđi! Šta učini ženo? Siđi, molim te! Isuse Bože! Crkni bez mene, govorila si. Srči ćeš bez mene i hoći ćeš. Ljudi! Pomoć! Šta će slepac bez tebe? Pomoć! Niti mogu, niti pomoć! Hoću ljudi, pomoć! Živim bez tebe. Katarina. Siđi, molim te. Pusti mene.
da se popne mjesto tebe. Pusti slepca da se popne mjesto tebe. Katarina, molite tvoj deda. Siđi, molim. Siđi. A o, majka, šta učini? Gotovo je, stari, ajde, pomjeri se, da skinemo. Nema, sinovi. Nema više moje Katarine. Bog da je dušu prosti. Ajde, Kato, ajde, zlato, ajde sa mnom, celer brati. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mesečine. Upalit ću tri fenjera, pratit ću te do celera. U celeru jaka suša, ti si kato,